Ne mogu sve stvari da budu lake i da nekako sa osmehom pričamo o njima, ali nekad čak i ovakve stvari nas uče da budemo bolji. Ono o čemu stalno želimo da učimo i na što želimo da skrećemo pažnju jeste to da pravi razgovor sa pravim umetnicima u pravo vreme, na pravo mesto, mogu da nas oplemene. Dugo se mislilo da li će ta predstava na brdu, ta monodrama, biti jednako uspešna kao i to filmsko ostvarenje koje je nekako jedan temelj i jedan simbol jednog dobrog filma, jedne teške životne priče. Onda je ona smogla hrabrosti, otišla na brdo, to odigrala prvi put i doživela ovacije. Mi smo bili prvi put. I sad Boško priča o tim ovacijama, ali ta predstava živi. Ona jeste baš hrabra žena, jer samo hrabri ljudi mogu da uhvate nešto toliko veliko i da kažu, evo, sad ću da vam pokažem, može to ovde, može tako i može... jednako dobro. Treba stojeći da pričamo o Petrinom Vencu, Mira Karanović. Da, i da kažem, ne samo što je hrabra, nego i moderna žena. I jedan umetnica pravi... mora biti zdrava. Evo je mensana ir corpore sano. Da. Miro, dobar dan. Hvala ti što nam se javljaš baš u tom izdanju. I što nam se sada javljaš. I što nam se sada javljaš. Do neba. Dobro, malo sam se maskirala. Mislim, nije mi baš... prijatno da se ovako eksponiram u ovim situacijama koje su za mene vrlo nekako intimne. Da, da, ali govore o tome da i umetnica i kad je zdrava ima svakodnevne potrebe, da pored tog fokusa i pored tih reflektora imaš deo dana kada se brineš o tebi, a hoću da te pitam, iz te jedne kože moderne žene, spremne da razmišlja, promišlja i angažovano misli, ti večeras ulaziš u ulogu Petrije, koja nam je toliko svima bliska, da moram da ti kažem da shvatam težinu tvog posla, jer svako od nas ima delić svog senzibiliteta i ljubavi koju osjeća prema toj ženi. Pa, znaš šta, ja nju doživljam kao veoma modernu ženu. Mislim, ona je živjela u nekom drugom vremenu i stvari su se, mislim, i što se živote ljudi uopšte, mislim, nekako promenilo se. Nije tako sve loše i strašno kao što je bilo u njeno vreme. I danas žene ipak imaju malo više mogućnosti za svoj život, jel? Ona nije imala mnogo mogućnosti, ali je uprkos svemu tome nastavila svoj život bez obzira i prihvatila sve i loše i dobro i radost i tugu i nosi. To i ta predstava moja je upravo o životu koji je i tužan, i smešan, i mislim, i trapav. I trapav, da, da. Da, i ono što je tu fenomenalno i što je kod tog, što je Dragoslav Mihajlović, koji je napisao taj roman, zapravo stavio u prvi plan, jeste njena mudrost, njena životna mudrost. I to je nešto što, mislim, danas možete da stavite na zid kao motivacionu rečenicu. Mi smo imali tu čast, pa bili smo na premijeri u smislu jedva čekanja i poštovanja i prema tebi i prema tom delu, ali nekako više volimo kasnije sva ta igranja. Na premijeri su bile ovacije i bilo je fantastično. Koliko si puta sa Petrijom izlazila na scenu? Koliko si je puta igrala i jesu i dalje iste ovacije? Nisam brojala uopšte, jesu. Mislim, na kraju svi i plaču i smeju se i aplaudiraju i onda ja plačem. Mislim, uopšte plače. ali samo da kažemo ljudima koji sad slušaju plakanje, a niste gledali. Ova Petrija ima i snagu, i hrabrost, i želju za životom, i sve to što život nosi, ima tih suza, ali ima i tog nekog pobede života nad svima. Nad svim što je loše. Pa,
Pa znate šta, ja mislim da čovek treba povremeno onako lepo da se isplače nad nečim što jeste tužno, mislim, i tuga je deo života. Ja barem tako smatram i ne, mislim da suze nisu loše, nisu pogrešne, pogotovo kad je nešto tužno, mislim. Loše je kad neko plače bez razloga, onda je to stvarno, moraš da odeš kod doktora da vidiš šta nije u redu. Da. Da ti neko pomogne. Ja ću sigurno pogrešno da parafraziram, a nećemo još dugo da te držimo, pošto vidimo gde si. A samo hoću da nekako, baš ovo što je rekla Aleksandra, da je ovo jedna nova Petrija, zato je vredi nanovo pogledati. Ova Petrija koja razume život, Petrija koja veruje u ljubav i koja je pobednik. Ona i kad priča o toj ljubavi, tom nasleđu, svojim životnom i partnerskom, ona kaže, a voleo me on. Ponekad me šljapne, ali me voli generalno. Da. Kako kaže? Da, kaže, kaže, njegov me ruka eto neki put i, jo, sad si me ti zbunio sa tvojom interpretacijom. I tako i meni stalno radi, Miro. Ne daj Bože da sam ti ja ispicijent. Ili partner u studiju, šalim se. Ali, kaže, mnogo me puta pomilovala. E tako. Znači, ona vidi, ona nalazi neki balans, jel? I onda na kraju kaže, kako on njoj dolazi u snove kad je umro i onda kaže za sad me još ne zove da pođem s njega, a da li bi tela ne pituje. Njemu se vidim ne žuri, a ne žuri se Boga mi ni mene. E, Miro. Kaže, neće mi se to izmakne ko što se nikom nije izmaklo. Pa kad je već tako što odam u susret, trčim. Dotle ću ako mogadne malo i ovde. Taj film je toliko jak i to delo je toliko jako da tek kad gledate, dragi gledalci, predstavu, onda imate toliko neke važne životne sekvence i rečenice kao što je ova i predstava je prepuna takvih stvari. Čini se nekako da su pikovi u emocijama sve vreme prisutni. Večeras i kada? Kad je zakazano igranje Petrije za ovaj mesec? Večeras u 23. Danas je 23. U 20 časova, da. Večeras, Teatar na brdu, 20 časova. Ovo je bilo iz domena DJ Mira Karanović, tako izgleda u ovom trenutku. I samo da kažem, znamo da je predstava bila 23. mart, to je zbunjivanje, 20 časova, Teatar na brdu. I obavezno pogledajte, to je nekako kultna stvar koja će vas učiniti boljima. Znamo da si bila po Evropi, vratila se sa evropskih izvođenja ove predstave. Pretpostavljam da je tamo bilo puno naših ljudi koji je i iz ovog sadašnjeg vremena to nekako oberučke prihvataju i jeste njihov lek za svu tu nostalgiju i pripadanje. Miro, da ti kažem još nešto. Nema retko ko može toliko dugo da drži telefon i da mu ne drhti ruka, odnosno kadar. Svaka čast. To vežba se isplati. Da, naravno. Pozdravljam vas sve. Hvala ti puno i volimo te puno, to znaš. I mi, ja tebe, mi tebe. Zdravo, prijatno, čao, volimo te.